Jutro sam mojim pratiocima govorila kako pijem čaj od kičice. Možda neko misli da ja nešto foliram. Evo vidite, ovo je taj čaj od kičice. Dobro ga vidite. Znači, raste po Bosni, raste po Crnoj Gori, raste na Zlatiboru. Ja kad dođe leto, ja to berem, sušim. I on je jako zdrav čaj. Pročitajte, ko ne zna, ukucajte kičica ili plava kantarija i sve ćete znati o njemu. A ja znam, kad sam bila mala još, mene je moja baki učila, vidite. Evo vidite kako je lepa. Evo, možda ćete dobro snimiti. Ovo je ovdje kaloper. Ne daj Bože, ko bi imao rak grla. Evo vidite i ovo je, to je mirisna trava. Ovo je navala ovdje. Sad ću vas malo provesti, već kad ste mi rekli za ljekovito bilje. Ovo mi je ruzmarin, sad ću ga seći i stavljat ću ga u rakiju. On je jako dobar za proširene vene. To dobar je za živce, koje je nervozan skuvaj. Može da ga pojedeš, ništa, to ne smeta. Čim je za shvatove, znači da je dobar. Idemo dalje. Ovo je lavanda. Ne drži me lavandu bez veze. Vidite kakva je lavanda. Ona je toliko lepa. Ko ima zakrčenja u mozgu, može da pojede ovoliko 3-4. A plus miriše cijela soba. Procvjeta u jastuke. Jel? Ovo je nana. Francuska nana. Mirom miriši. Mirom. Ne treba miris. Ja se ovako, evo vidite, namažem. I ono kad pođem u kola, ja otkinem jednu grančicu, ona meni miriše. Znači, ovdje je kaloper. Idemo dalje, to su ruže. Ovo sam sadila jednu šljivu. Ovo je zdravac. Pozdravljam vas da budete svi zdravi, živi i napredni. Evo lavanda opet. Opet lavande, sve. Ovo je kruška, jedna takiša. To sam vam govorila. Cvet čuvam još uvijek od moje pokojne majke. Idem dalje da vam pokažem ljekovito bilje. Znači, rekla sam o francusku nanu. Ovo je origano. Evo ga origano. Vidite. Idemo dalje. Znači, ovo je sada idemo dalje. Ovo je pitoma nana, prava, to u moćni raste. Znači, tri vrste nane imam, evo vidite. Miro miši. Ovo je majčina dušica. Ovo je sremuža tamo, što svi znate da je zdravo. Ovo nije raštan, to je seme od kupusa. Evo vidite, to je sremuža i ovo je zdravac. Ovo je vuči trn. Da. Ovdje sam kalemila malo kruškicu. Ovdje mi je jedan čovjek kalemio kruščicu. Zvao je se Zoran Ćulibrk. Na svu žalost poginuo je. Čuvat ću za uspomenu. Nek mu je laka crna zemlja i nek mu je lako duši. Eto. Sada kažem, on mi je na kalemio. On je sve kalemio, sve je znao. Ovo je praziluk. Salatu pogledajte kao što, ne da se falim, nego to vidite. Idemo dalje da vam pokazujem ljekovito bilje. Volim cvijeće, evo vidite one lale kako su se one, vidite. Tamo su smreke, to berem za rakiju. Imam jasmin, ne mogu bez jasmina, jel? Ovo je kadulja žalfija, bez njene, koga boli grlo. Ja imam oko 40 možda ljekovitih bilja. Ne da se falim, nego ga imam, evo vidite. Idem dalje da vas vodim ispred prozora. Ovo je moja smokva, ona dva put rađa, evo već vidite koliko je smokva, vidite. Eno, samo što hoću da formiram da mi ide na sprat, ovdje mi neće dati na vrata. Lovor sam rekla da je lekovit, sami znate, stavljam ga u kuvanje. Ako kašljete u med, skuvajte. Malo će video biti duži. Ali moram, ovo je smilja neko iz grahova, to mi je dala jedna žena, miro miriši, zove se Radojka Milanov. Opet je ljekovito bilje, ovo su lale, vidite kakve su lale, koji ne bi volio. Vidite,
Vidite kako, vidite ove. Ovo je smilje. Smilje. Bosijok sam posadila. Ovo je mirisna loza, to se zove urlove kanđe. Ovdje su mi pistači, kao što sam vam rekla, primili su mi se, evo ga, istero je pistač, evo i ovaj mi je istero pistač, evo ga. Ovo je ruta ili sedef, čuvar kuće, vidite šta sve imam. Neven, obavezno, neven je zdrav za želudac. Pelim, moram nam da kaže i pelim, evo imam pelima more jedno, evo ga, sad ću vam reći. A ovo je plućnjak, evo i to imam za pluća. Vidite. Matičnjak za živce, dobro ga vidite. U čaj, znači sad ću ja otkinuti, sad ću za večeru sebi skuvati čaj. Znači ovoliko je dosta. Nisam vam još pokazala, ovo je tisa moja koju ja obrađivam, znači sad ću orezivati, vidite. Breskva svake godine mi rodi, evo vidite, već se čisti, hvala Gospodu Bogu. Sveće volim, kao što vidite, puno jako posla ima. Ako vas još nešto interesuje, to sam ovaj snimak napravila što mi je napisala jedna moja praditeljka, da joj pokažem tu travu, to je ljekovitu. Katarion sam prešla, vidite kak je katarion, još malo. On cvjeta žuto, većinom znate. Znači, svo ljekovito bilje je kod mene. U mom dvorištu. Ne kupujem iz apoteka. Imam i srdačicu, ali nije mi ovdje. Imam drugi teren. Ovdje mi je samo 5 ari. Na drugi plac. Pozdravljam vas, ljubim vas. Zdravi i živi mi bili svi. Kao mogu da vam pokazem, još ću vam puno šta pokazivati. Ovo mi je isto japanska jabuka, vidite kakva je. Ovdje sve imam pri ruci, paštrnak vadim iz zemlje kad mi zatreba za supe, znači imam ja još jednu baču. I ovo sam vam rekla, ovo je čuber, sad mi se malo oporavlja, malo je smrzo bio. Da, čuber, kako ga zovu. Ljubim vas Nana, veliki pozdrav od Nane i evo vidjeli ste koliko bilje. Ovo je ehinacea i to sam zaboravila, evo je ovdje, evo ehinaceju imam, evo je. Veliki, ovdje mi je žara da znate zašto je kopriva. Kad kuvam neću da mi neko, mačke ja to onda otkinem, tu ona je tamo lovor isto koji ne smrzava. To što sam mogla, sad sam vam pokazala, moj unuk snima, pozdrav od mene i unuka.